Dakle zgrada je na tarifnom sistemu, postoji centralni merni uređaj u postanici koji je u vlasništvu toplane, koji održava toplana, overava i sve ostale tehničke aktivnosti koje su neohodne za za taj ne. kalorimetar i za tu postonicu. Međutim, uh, iza iza postanice, iza to kalorimetra sve ostale investicije koje uh, podrazumevaju uh, kupovinu individualnih mernih uređaja snose sami korisnici. Ne naša preporuka. Toplana pre, može samo da da preporuku u smislu šta je najbolje da oni kupe s obzirom da smo imali jednu grejnu sezonu iza nas, iskustvo, tako da u, u tom pravcu samo delujemo u pravcu preporuke i logističke podrške. Došlo je do nesporazuma kod korisnika u smislu da su želeli da investiraju deo stanara u kalorimetre, deo stanara u delitelje toplote. Ja ovom prilikom ću još jednom Da, da, napomenem da je to prosto nemoguće. Ukoliko se korisnici, odnosno stanari jednog stambenog objekta izjasne da žele da investiraju u individualni merni uređaj, to može biti samo ili kalorimetar ili delitelj toplote, nikako i jedno i drugo na nivou jedne stambene jedinice. Da. Dakle, praktično rečeno, Ne može recimo 10 stanara da ugrade kalorimetre, 10 stanara delitelje toplote. To je prosto nemoguće i ne postoji ni jedna metodologija koja može da omogući pravilan e, raspored i obračun utrošene količine toplote. E sad, šta to vama znači e, u, u, tom procesu, taj delitelj toplote, e, kalorimetar u, u samoj tehnologiji? E, vidite ovako, većina stambenih objekata na nivou grada Pirota je stari sistem e, razvoda cevi Dobro. i ne postoji mogućnost ugradnje kalorimetera. Novi sistem zgrada, dakle nove zgrade koje se, koje se prave, uglavnom su sve opremljene kalorimetrima. Od kada recimo, od kog perioda je taj novi sistem, odnosno da mogu... Pa ajde recimo da kažemo zadnjih 4 do 5 godina zgrade koje su, koje su pravljene sve imaju mogućnost ugradnje kalorimetra ili su već ugradili te kalorimetre investitori izveđači rada. Možete